Filip car se oglasio kako bi odgovorio na sve koji udaraju na njegovu vezu s Aleksandrom Nikolić. On se obratio i Dejanu Dragojeviću nakon što se pronašao prozvanim u njegovoj današnjoj izjavi. Lako za njihove fanove koji su opsednuti Aleksim Nome, pa našom podrškom više nego svojim favoritima. Ali što svi živi pokušavaju pod badanjem nas dobiti reakciju. Izbegavamo izjave, nikog ne diramo. Povukli se i čekamo da stanu srati, više svi imamo svoj život, nikog ne diramo, ne bavimo se ni sa kim, za nas je reality završen. Ne znam koju potrebu ima bračni par Dragojević, bračni par Brajlović i još neki da konstantno podbadaju nas dvoje i bave se nama u svakoj izjavi, intervju itd. Neka se udruženim snagama bave svojim životima, ljubavima i poslovima. Ovo im je opomena. Jer ako ja počnem da pričam o njima, njihovim ljubavima, izborima, poslovima, verenicama, baš ali baš će se skenjati. Tako da evo, nakon dve nedelje da dobiju mrvicu pažnje. Sve im najbolje, želim i fokus na sebe. Nek puste nas, izjavio je car za Pinkeres. On je kao dokaz i dao fotografiju na kojoj je s Aleksandrom srećan i zadovoljan.